Poštovani gledalci, evo nas ponovo u emisiji Vrelo znanja, Vrelo znanja. Znači ovo se dva puta ponavlja, ne greška, Vrelo znanja, zarez, Vrelo znanja. Da bi se podvuklo da je baš Vrelo znanja, a ne samo Vrelo znanja jednom. Dobro večer, sa nama u studiju dva velika poćka, Muško Patović i njegov brat Muško Patović. Dobro večer, jednom i drugom, poljubima muda. Pozdrav vas, poljubćem u mudma. Pozdrav srdačan. Brate, ovo vino ti je zaista sjajno. To je domaće, to smo mi pravili. Ali ovo je vaše vino, ja rekao da je brat donio vino. Ovo je od njegove jetrve poslato direktno kod stričevi, nas. Stričevi, otakvo vino. Ja sam mislio da od onoga našega što ti pekao ove godine. Nisam takav vino ove godine, pa zašto se me zajebo onda? Nisam samo 20 litara za kuću. A već smo u programu, tako da vas pozdravim još jednom. U emisiji smo krenulo, je već naši slušalci zadiru prema nama. Da postavlja u pitanja. Djeri ti, koliko ti možeš i pomisliš. Ono zbog čega ste vi došli, osim vaše velike želje, volje i pomoći. A imamo želju, velju i pomoć. Imamo i želju, velju i pomoć. Kokoške. Znači, jebemo mater, vi tvrdite da kokoške nisu normalne. Ne, ja hoću samo da kažem sad, pošto ovo zimski period i ovo, kad počinju da vam otječu prsti na stopalim. Da. Ono crveno, razumiješ? Crpe me, jednostavno me crpe. Pa te ufati svrab. Svrab, poguzica. Pa ne, no dolje se češeš. Ma ne, brate, ne slušaš me. Iako se ne razgibam, dođe mi... Pa kakav si ti vodi, ne daš mu uopšte da ti objasni. Ne, nego vam razgovaram s vama, znači ako se ne razgibam... Nego namećiš, ne razgovaraš. Kao da me ovdje, ovaj dio. Kao da me neko dupke jebe. Ne mogu da se oduprem od ovu ruku, jebem u mater. Evo, pogledaj se. Na desnu ruku. Uf! Uf! Evo, to me, pa što to može biti, da li da... A ujutro, rano? Pa tada me boli, popodne ja radim nekako, kad me malo propuštiniše, pa beđem. Pa imaš probleme sa kičmom, to je definitivno, da. To hoćeš... je taj srednji kičmeni prsten koji se, ako se ne podmazuje, ode čovjek u kurac, to je definitivno tačno. Ovo što sam pričao za prste, kad počnu da vam crveni prsti, da vam natječu, misli ljudi da će idu na put, a nije to ljudi. Samo im oteknu prsti. Oteknu vam prsti, približava se hladnoća. To ili su vam male, to... možda i cipele. Male, a isto ono kad kažu, kad te posere... A ovo su pisa... samo pet pitanja bila na tu temu. Pa nego ovo, kad kažu posere te ptica, bit će para, neće, nego samo te ptica posrava. Te samo posrava. Tako je, pa tu nema para, nego samo govno. Evo, recimo, kako će ti, recimo, ako ti na... auta, svakome se to desi, posere se stotinu ptica na auto, kako će to auto da zaradi pare? Ili dešava se svima u jebem društvu. Ja toga ako izmislio poslovicu da koga ptica posere zaradi pare, usta ga a jebem. A neko je izmislio to koga je posrala ptica, ja ću vam reći. Pa on kaže, bolje da kaže, će biti para, no da bi se izrasrala kakva ruda po meni. Je, pa nije to što se on crveni, što se izrasrala ptica, nego ljudi su mislili jer kad je veliko govor, onda se ga je čovjek posrao, pa onda mu je muka bilo da kaže da je posrao me čovjek, da je posrao ga čovjek, u stvari je to ptica. Da. A druga stvar, recimo kad neko sjedi pa se dobro ispredi u društvo, pa onda kažu istina je, a ne može biti istina, nego samo je neko ispredio. Samo se neko ispredio u društvo. Znači nema čuž istina je, kakva istina je, ako se ispodriguje neko... A nikakva, da nemoj ti o tome da misliš, siguran budi to što ti ja kažem, to je tako. I ali ima ona floskula, da tako kažem, kad se nekome ziva pa onaj drugi krene da ziva, da je zivanje istina. Na istini, me jes kurac. Jes kurac, to ću ja reći svakom i svekoj ko sluša. Jes kurac ako se meni ziva i spava mi se da se i mome bratu ziva i spava. A ima druga stvar, kad te zabole ruke ili kosti, kažu kiša će, ma punite mi uprhno. A jes. Jebem ti mater, što kiša će. Ne daj, može da pada kiša svaki dan. A to je izmislio neki prvi bolesnik od kičme i to da bi se opravdao pred društvo. Ništa drugo, budala jedna, jebem mu ja mater. Ima onih kretena koji kažu, kad zasmrdi kanalizacija, izgleda će kiša. A kura će kiša, nego smrdi kanalizacija, pa se posra. Normalno jebem vam mater, ludu. Ludu vam mater jebem, što izmislite ovaj narod laže. I plenite ovaj nesretni narod koji je gladan i žedan i njega lako će li. Tako je, a sad li kiša, neće li kiša. Ma vršu kurac i te i kiša, neka pada, boli me kurac. I kažu, objužilo ako padne snijeg, manuće ga metar. Ma kurac će ga panut metar, panuće ga ono koliko ga ima u nebo. A normalno. U tom datom momentu. Pijepe. Živa istina i koliko je samo nebo na cijelu zemlju. Tako je. Ej, zamisli ti kad bi padalo toliko koliko bi oni mislili da će ja pada. Govnari postrani. Ja kažem. Ja nego da se vratimo. Znači kokoška. Vi tvrdite da kokoška ne može da odbrani tu poziciju koja pripada za trpezom
da kokoška je precijenjena i da kokošarnike ne treba graditi, nego neka kokoška živi, neka se stavlja. Ja sam samo da zaslužuje, to je da zumiram, samo da zumiram u dvije riječi, da kokoška ne zaslužuje da živi u kokošarniku, dok se druge ptice pomijeću, jer kokoška ne zaslužuje svojim gabaritima, habitusom da ima kuću, jer to vaš... A nije to baš tako? Pa nije sam se ja baš tako izjašnjavao, ja sam samo da bude onako kako ja mislim, a ako će neko drugi nešto da kaže, neka kaže. A tako da ja mene, da vam pravo rečem, boli kurac, će li cijeli ostali svijet misliti ovako kako ja mislim ovako, da vam pravo kažem, eto. Ja sam samo iznio moje stavove i ne interesuje uopšte da li će neko to da oponiraju i hoćemo li šutra mi izaći šutru u novine, ma ne interesuje. A što je pa onda, koji kurac ste došli da pričate? Pa samo da kažem ono što treba da kažem, ako neko hoće da uzbiljno da shvati, neka shvati, ako ne, voli me kurac, hoće li shvatiti ili neće, eto toliko. E, vama hvala i meni za bolje kurac više za ovaj razgovor, stvarno ako nećete kao normalni čovjek pričati, ajte. Ajde, drago, ja ću da iskaštijem među dubre.